U mesnoj zajednici Nova bolnica privodi se kraju kompletna rekonstrukcija 7. i 10. ulice. Urađeno je tamponiranje, zamenjena vodovodna i kanalizaciona mreža, postavljeni ivičnjaci. Danas je asfaltirana 10. ulica. Sve ono što smo obećali, to i izvršavamo. Dakle, obećanja ispunjavamo. Ovo naselje je nastalo pre nekih 40 godina i bilo je u proteklim godinama mnogo problema. I sa vodom, i sa kanalizacijom, i sa izuzećem zemljišta, i sa regulacijom ulica i tako dalje, i tako dalje. Tako da je trebalo dosta vremena da mi ove ulice urbanistički rešimo, da pravno rešimo i da počnemo asfaltiranje. Evo, nalazimo se sada u ulici 10. Ovde se asfaltira nekde oko 300 metara asfalta. Pogledajte kakav je asfalt i u kakvom je stanju, a se paralelno sa njom priprema i ulica 7. koja će biti asfaltirana vrlo brzo. U ime meštana zahvalnost je izrazila Danijela Ignjatović, predsednica Saveta mesne zajednice Nova bolnica. Radimo, imamo planove, zadovoljni smo. Znači, ovde je urađena celokupna vodovodna mreža je promenjena, ljudi su zadovoljni, očekujemo dalje radove. Asfaltira se i ulica 7. koja je do sada bila najgora ulica, a od sada će biti najlepša ulica. I to je uglavnom to. To nije sve. Za narednu godinu planirano je uređenje 4. ulice. Gradonačelnik Vasić poziva meštane na strpljenje. A ono što najviše zanima stanovnike ove ulice, o čemu sam razgovarao i sa predsednicom ove mesne zajednice, je sigurno ulica 4. koja je kičma ovog naselja i kičma ovog dela mesne zajednice. To ćemo raditi sledeće godine. Trenutno radimo sa ljudima oko rešavanja imovinsko-pravnih odnosa. Dakle, molim ih za strpljenje i molim ih za saradnju. Ako žele da im asfaltiramo ulicu, da ovako asfalt bude pred svakom kućom, onda ajmo zajedno da rešavamo imovinske odnose, da vidimo kako je to najbolje da rešimo i da onda stavimo u plan i asfaltiramo 4. ulicu sledeće godine. Ukupna vrednost investicije za 7. i 10. ulicu je oko 12 miliona dinara. Radove izvodi preduzeće Drumovi AD.